Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas Leta mesi još jednu pogaču, naravno vaskršnju, onako laku, lepu, mekanu pamuk. Zaista kao pamuk pogača. Kako Leta priprema, ostajte sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Ovde imam tačno 700 grama brašna, znači uvek dodate 50 plus 100 grama više manje, ako zatreba dodate, pa bože moj, sve zavisi kako je brašno. Zatim 70 ml ulja, 3 žumanca, jedna ravna supena kašika šećera, zatim oko 350 do 400 ml mleka, sveži kvasac, 40 grama, šećer smo rekli, jedna ravna kašika i naravno soli, malo manje od ravne kašike. I za kraj, jedna do dve kašike ovog Millerama. On vam je potpuno isti kao Pavlaka, s tim što ima više masnoće ovaj Milleram, 30% masnoće, a Pavlaka ima manje masti. Shodno s tim, samo da vam kažem, može da se doda jedna, eventualno dve kašike i ne više, jer je više masti ima od Pavlake. I možemo mi da krenemo da radimo tako što ću odmah ubaciti ovu kocku 40 grama svežeg kvasca. Tako. I naravno, znate, već ustaljeno ovaj šećer. Tako. Potom mlako, mleko, znači obavezno mlako, mleko, nikako hladno. I sada neću još ništa da radim, nego ću ostaviti samo da uzmem kašiče. Evo ga. I ostavit ću malo da se kvasac aktivira. Lepše će biti i testo i sama pogača. Nekih 5-6 minuta, jer je baš onako toplo. Mislim što se stana tiče, a napolje duva neki vetar. Kažem vam, 5-6 minuta i nastavljamo dalje. I evo, nakon 6 minuta, kvasac se aktivirao, ja ću dodati jednu supenu kašiku, onako baš punu ovog Millerama. Evo, vidite sami. I ništa više. Znači, samo jednu kašiku, jer je, kažem vam, puna masti. Dobro. E, sada dodajem žumanca. Evo odmah. Pošto imam pomoć prijatelja, tu je moj mikser, jer nešto i ne mogu sa rukama, pa mi je, eto, on kad zatreba, tu je da pomogne. Rekli smo 70 ml ulja. Ja to sve tako napamet znam, nego volim eto ponovo da pričam. I, naravno, krenut ćemo, dodat ćemo sada ukupno imamo, evo, smiriću mleko, 300 ml i sada dodajemo, znači ne žurimo nigde, nekih 150, znači još pola i evo sada imamo 150, evo ga, znači pola smo dodali i krećemo, znači sve smo dodali što treba, šećer, ostalo je. Naravno. E, a ovde sa strane, pošto više nemam pomoć, pošto je ovo pomoć prijatelja, ovde gde je brašno, u uglu, dodat ćemo i jednu ravnu kašiku soli. E, tako. I krećemo sa miksiranjem ili tim mešanjem testa. Stala sam sa miksiranjem i dodat ću još 100 ml. Tako. I ako zatreba ovih, da kažem, 90 ml, ja ću ubaciti, mada vidjet ćemo.
Evo, dragi moji, kako izgleda. Eto tako. Paka testo naraste, a mi nastavljamo dalje sa radom. Naravno, prekriću ga folijom, krpom i ono će to za nekih 20 minuta da naraste, onako da se udvostruči. I evo, poštovani moji, kao što vidite, testo je naraslo, baš se udvostručilo, verovali ili ne, za 25 minuta. E, sada ću ja testo lijepo prebaciti gdje je radna površina. Ovako ću rukom. Eto tako. Sklonit ću ovu činiju. I sada ću samo da vidim nešto. To je uopšte nije potrebno. Neću dodavati brašna uopšte. Nadam se da neće da se lepi, ali kao po običaju ja ću ovako rukom udarati i praviti valjak. Prilike znači ovako. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Eto. Samo što ću ovaj kraj da ubacim ovdje, da bi prilike bilo isto. I evo imamo osam jednakih delića. Eto, ja otprilike i potrebi ih. Shodno ovom kalupu vi takve loptice pravite. E, sada ću ja ovako fino, lepo, da vidim koliko se tu vidi dobro, znači dodavati loptice. Ovako. Jedna. Pravimo razmak između svake. Dva. Tri. Četiri. 5, 6, malo manji razmak, 7, i ima i za osmu verite. Taj razmak je dovoljan. Evo je, osma. Znači, nemate čega da se plašite. E, da, nisam vam rekla da sam premazala kalup po dnu i sa strane svuda do gore postim margarinu. Eto, to je jako bitna stvar. E, sada, od ovog devetog dela razvijamo krug do ovih ivica od gdje su ove loptice. Znači, to je baš onako mali krug. Idemo odmah. Malo ovako ručicama. Tako. E, to je dovoljno. Sada uzimamo krug. Evo je tepsija. I ovaj krug ide unutar
znači da je centralni deo, s tim što svaku ovu lopticu malo samo podignemo, ajde tako, i podvučemo vrlo malo ovo testo. Ajde tako, ništa nije teško. I ovde, ajde tako. To je to. I sada uzimamo nož i sečemo u osam pravougaonika. Da gledamo da su nam ovi truglići otprilike, eto, isti. I ovaj ovde. Znači imamo ukupno 8. Lepo, ovde lepo zasečemo gde su, gde je centralni deo. Tako, i sada. Uzimamo truglić i jednostavno ga samo prebacimo između ove dve loptice. Evo ovako. I slobodno utisnemo po dnu tepsije. Evo još jednom da vidite. Znači, gledajte. Samo ovako. Između i podvucite. Evo ovako. I ništa više. Idemo dalje. Samo malo tako. E, odvucite, ona se zalepi lepo, pa opet. Tako. Pa onda opet ovako malo ih razdvojite, dok nije krenulo testo da raste. Pa ovako, opala. Slobodno ga vi prstima utisnite, neće ništa da mu fali, verujte. Ovaj ovde. Tako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja sam deveti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovaj je višak. Mislim, bez veze bi bilo da ga se trpam negde ovako. Ali ću ga odseći ovako. Čekajte da vidim ponovno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobro. U suštini, to je to. Ništa, nikakav problem. Lepo ovako. Podvučemo. Znači, ovde sam stavila između, a ovde nisam stavila između, jao, Bože, čorave žene. Čekajte, čekajte, ovde. Ne može, nisam lepo izbrojila. Eto. I, što se pogače tiče, ona je, poštovani moji, gotova. Ja vam kažem, brzo se radi. I oprostite, prosto, omaklo mi je, zato, omaklo se. Ne vidim lepo. I to, verovali ili ne, ima naočare. E, ona sada upravo izgleda ovako. I vidite kako je lepa. S tim što sam se zabrojala i nisam, preskočila sam kružić jedan, ali dobro, ništa strašno nije. Ovako između, a tako. E, sada sledi finiš. Ja sam pripremila jedno žumance. Dodala sam kašiku, supenu kašiku mleka i jednu malu kašičicu, onu kafenu Millerama. Pošto je pun masti, to je sasvim dovoljno. Evo, dobro ću mutiti i premazati pogaču.
vidni. A evo, vidite kako je lijepa. Baš, baš, baš. I, znači, pečemo na 180 stepeni 30 minuta i naša pogača najjednostavnija i najbrže bit će gotova. Eto, za 30 minuta, pa se vidimo na degustaciji, poštovani. I evo, drage moje ženice, kao što vidite, pogača je na stolu, ispekla se. Ja sam onako poređala sve kako treba. Stavila sam i zeke, i koke, i piliće. Evo, ne sad malo ruča. Evo je. Samo da sklonim ruč. Pogledajte kako je lijepa, a mekana je. Mekana je, ženice moje, kao duša. Sad izvinite za trenutak, tu sam sve vrijeme. Samo da skinem papir i da vidite kako je ispod. Tako. Lijepo se ispekla. Evo. Vidite, i sklonit ću ovaj cvetić jer je toliko mekana da ja prosto ne znam kako da vam objasnim. Sada mi je rukavica više nije potrebna. I sada ću prvo da stavim ono crveno jaje. Što sam rekla, da, znači, nemojte da belite jaje, nego onako kako jeste i to je crveno. Ajde tako. Pa onda ću staviti žuto. Pa evo narandžasto. Tako. Pa plavo. Pa evo ljubičasto, pa ovo pink, nekakav ovdje, i ovdje, čekajte, a evo ovako, čekajte, zeleno ću ovdje, a ovo žuto, ovdje nekako, čekajte, tako, i onda ću malo listićima da ukrasim. Ovako. Opala. I to je to. Ovo je dekoracija. Cvetno, lijepo. Tako. Evo su zeke. I šta da vam kažem, ja sada prelomit ću je, ali samo mi dajte trenutak da uključim bateriju, jer samo što nije prekinula, baš onako na kraju. Ali evo, iskreno da vam kažem, zaista je prelepa, evo pokazat ću vam, znači mekana je, vidite, kao duša. Majko, ok, vidim da se došli. Evo, sve sam tamo lijepo složila, kao što vidite. Vidite, tu su jaja, tu su mali pilići, zeka, moje lale, to je moja majčica meni kupila, zeke i stvarno, ali zaista, pogača je nevjerovatno meka i jako lepa. Znači, jednostavna, nije teška uopšte da se pravi, a za Vaskrs je dušu dala. Sklonit ću sada ovako sa strane jedno jaje i zbog vas, poštovani moji, odlomit ću pogaču, ako je malo je sad ohladila se, nije baš skroz, ali dobro. E, pogledajte vi, dragi moji prijatelji, kako. Znači, vrati se testo. Evo. Vidite. Stvarno meka kao duša. Rekla sam pamuk. Ja ono što vam kažem, to je tako. E, evo. Pogledajte koliko to mehurića. I zaista mekana kao duša.
Toliko od mene, poštovani moji, drage moje ženice, drage moje sestre, kraljice, lavice, carice, leta vam želi svako dobro, puno zdravlja, sve vas mnogo ljubim, grlim, širim ruke za sve vas, beskreno vam hvala na svemu. Ako želite ovakvu vaskršnju pogaču, pogaču, vi, poštovani moji, lajkujte, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno i samim tim ja ću da rastem i, bit ću srećna, naravno. Pozdrav za sve moje prijateljice sa Fejsa, sa Instagrama i još jednom ljubim moju najbolju zajednicu na svetu, vi ste moje duše, kraljice, lavice, sve ste moje, beskreno vam hvala. Do nekog sljedećeg viđenja, leta vam želi, kao i uvek, svako dobro i puno zdravlja. Ljubim vas sve da pukne. Ćao!